Mao. Nemoj bre. Mao. Mao. O. Iš. Sad ću da ubijem ove timere bre. Kao malo ću da izvlačim ovuda, vamo, tamo. Da li su dovoljno nepametni da se penju ovuda? Mao! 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 Aha, uplašio sam te sad. Puši ku... Ovaj lik jedi Gapple. Beži, ne isplati se više. Sebe zapalio. Beži, pusti ga da izgori. Ja sam zapalio. Aha, dobro. A ne. Materinu. Ali rage. Samo A to kad krene. Bye. Not today. Bam. Daj, opet u vodu. Oh shit, here we go again. Mao! Tišina ti. Bam, bre. A daj. O, još jedan čovjek. Još dva čovjeka, timeri. Ja sam na spawnu. Evo možeš ti da uđeš na spawnu neko. A ti si dole, fuck. Aaaa, ko čituje? Poješću Gapple. Ubio sam ga! Yes! To! Ubio sam cheatera. Nice. Aha. Pa da. Opa. Ne može. I šta će GG kaže? I'm not cheater. You loser. Ajde ga tripamo da se bijemo. Kreći. Lama, skoj scam. Bamboozled. A njegov Streets, ti to priča nekad? Ne. Prijavljivo se za ratnike iz Blata, to su kao naši ninja ratnici. Tako nešto se zvalo, ratnici iz I ti Blata. upao onu vodu. Ma ne, on je prošao prvi krug što najče. Da. I onda za drugi krug teo da se ono izbuffuje nešto i onda jeo živa jaje i dobio salmonelu. Dođe vidiš šta ima u čestu, iznenađenje. Šta ima u čestu? Sad se paši. Pa nije, vrati, samo... Što meni daješ salmonelu, vrati, evo, to nas kada. Kako veše, party? Jel to ima? Ne znam. Nema. Ovo je bootleg MCSG. Ajde, uđi na Survival Gamesu ovaj jedan jedini. Tako. Neko ima Stone Sword. Đole! Ajde, spašavam te. Opa. Hvala, bat. To je dobro prošlo. I pozdrav svima ljudi, Luk ovdje, dobrodošli u novu epizodu Minecraft Survival Gamesa na MCSG serveru. Bre, sad ću da te streljam, beži bre. Iskreno moram da te streljam. Daj sad, uopa. A mrzim šterele! Point silent the point. A zašto? A nije dovoljno predigre bilo. What the fuck? Ne može se zapali led. Ne. Koji si cigan, brate, ne mogu da verujem. Cigan štura. A bože, ne mogu te pogoditi od ovog fansa, brate.
Nek tu udari grom. Nek tu udari grom. Ne! Imao sam palo srce sve vreme. Ne se pa. Ne mogu da verujem. Slobodno se odalji malo. Ne, sve otišlo u propast. Znaš šta znači, lepo sam ja imao. Ja zamisli samo failujem, pa plakao bi 20 minuta, ni zašto jebeni. Ajde ljudi, nemojte mu uvjeti, ja sam Nikola 40 bolidi. Brate, silovat će mi. Samo se penji gore. Ja nisam. A lik imam iza leđa. Imaš leđe, da. Vidim ja. Gurim tog. Opoj sam u lavu! Ne u glavu. Ne! Skoči na mene, molim te, skoči na mene. Ne. Koliko mi se žao čovjeka. Big mistake. Alo. Alo, jel ovaj lik hakuje, nešto, ne znam, dobio neke insane hitove. Ja neću ovog lika, vrat, peš. Mogu lud. Platinum. Opa. Šta da radi sa svim stvarima? Ne znam, brate. Pali, brate. Koliko loše računaju kilove. Nemoj da braje. Lik je zabao, ja. Dođi bre. Vamo. Gađaju se na 3 bloka. Dva čovjeka na spawnu. 3 čovjeka. Ne, nikako. Pa idi sa njim, idi sa Ardalić. Još idu vamo. Au. Gde na drugom stratu? Ode uz Merdina? Odmah uz Merdina tu. Aha. Beži Đure kroz ta vrata tamo. Šta grizi? Idu si na tebe Đure. Ubi ga. Možeš ti sve ubiti. Jako su loši, bovaj. Nemojte da beže. Đule, možeš ih ubiti. Imaš loš sad. Imaš leđa. Nemaš. Imaš leđa. Gde si Đule? Imaš to, ne. To ubi, sve pravi. Ova doleću. Kako je samo suptilan s tim FNS-om. Kao gleda u pod i drži flint and steel. Šta li će uraditi? Čekaj, pazi mene da ne biš na 4 srca. Ka. Kurac! Neverovatno što bi rekli moja braća Hrvati. Sad ne znam šta kažem. Kušiš, frende. Bog Đorđe. To je fakt fora. Pak. Beži. Stari moj, nemoj mi to raditi. Kužiš? Kužiš. Ladno sam samog sebe udario burac. Da, vidio sam. Zbulio se mnogo. Sad ću ti pokažem jedan fazončić. Pa da te vidim, razumeš, ne znam gdje si. Šta si uradio? Skočio sam u s neba. Jebote, ja ne verujem. Si ti Đorđe rasista? Ne, zašto? Ništa, da nećemo da pričamo, nema veze. Ništa se u redu, brate. Šta onda nećemo pričamo uopšte, dobro? Ne, nećemo pričamo o toj temi. Ne, o toj temi sam mislio da nećemo pričamo, nema veze. Šta si teo da pomeneš da... Ništa, pa si se kao gradio na početku, kao neću tu uredim. Pa čisto da me ne prijaviš policiji, ne do Bog. Za nelegalno držanje ovih... Kako se zove, robova. Robova? Iskoristio si R-word. Strašno. R-word. A mislio sam rekao niga. Šta? Ups. I hit him. Oh, I'm dead. Did you... you... guy's low though, he's at my I sleep. Okay. Hit him. Shot him. God fucking damn! Čekaj da skočim, ne još. 3, 4.
Nisi ni plivao, uopće. To je to. Gotovo, sad te vati. Aj ga ispemo, brat. Ajde, samo da... Ali ovaj će da klinuje 100%. Ko je jedo onaj reptar? Ovaj samo pravi da zna da bovuje nazad. It's blondi, to je jedo. Da. Ne, jedo je ovaj. Green. Jack Slash. A da, imamo 15 srca, zaboravio sam tu činjenicu. U njoj i onda... Šalim se. Neću više da otkrivam, brat. Mislim da je dosta. Jebem ti čovjek. A i Grom će da me ubije sad. Kako neće da umre više? Ja više nemam gaplova, on je pojio 10 bar. Vidi ga i nastavlja da jede. Ajde po... Jeb! Stani. A ne tamo! Divno, obožavam ovu šargrepu. Vidi, hoćeš ti pokažem, da ti demonstriram. Ajde. Spreman. Opa! Vidi ovo, strele. Ovo imam stek strela. Ti si već krenuo. Dobro. Aha, evo ti vidim, aj može. Opa. Vodi. Evo sam 3 srca. Ja sam. Ćao Pekic. Trebalo da ti čuvam armor, ali... Nisam mislio da ćeš mnogo dugo da prije... Vidi ga, što leti, brat! Vidi ga što leti, brat! What the fuck? Alo, snimaj ovo. Doviđenje. Ćao. Lik leti, jabote. Što se dešava? Lik samo leti i ide upija po mapi. Onako čili leti pored nas. Kao ja kažem hakeru je. Pa kad si rekao haker, ja rekao dobro, ima samo kila. Safte.